Malo smo se dotakli ovih ezoteričkih tema. Mislim da ste to već bili spominjali i ranije u vašim izlaganjima, ali nema veze, evo, možda još jedan put. Za one koji nisu gledali prošle neke vaše emisije, vrlo zanimljiva je poveznica Tesle i Trećeg Rajha i Marije Uršić. Možete li malo to pojasniti? Pa kako ne, vidite šta, prvo Marija Uršić, ona je kćerka zagrebačkog arhitekte Uršića koji je imao blizu katedrale imao svoj biro i balerine, bečke balerine. E, i ona je kao mala počela da dobija vizije. Njen otac je bio u Minhenu, pošto je putovao po Evropi, bio u Minhenu i otišao je kod profesora Schumana. Profesor Schuman je bio tada profesor fizike elektromagnetike na univerzitetu u Minhenu. A Schumanova rezonanca. Schumanova rezonanca. E, i sad, on je njemu pokazao te neke tehničke crteže u stvari koje je pravila Marija Uršić u transu. I Schumann kaže, pa kaže, ovo je zanimljivo tehnički, kaže, svašta ovde imaš, kod crta te letilice, šta je tu, i ove mašine, i pita, kaže, jeste vi zanimate za tehniku, jeste to vaši crteži? Kaže, ne, to je moje ćerke. Ćerke, to se žene nisu bavile tehnikom ni u snovima. I kaže, pa koliko on ima godina? Pa kaže, ima 17 godina. Kako, kaže, on nije mogao da veruje. I onda on uzme to i onda postavlja tehnička pitanja. Pa onda ovaj odnese to u Zagreb, ovo odgovori i vrati to ponovo Schumann. I onda je Schumann ju zvao i onda je počela ta saradnja, a Schumann je radio za nemačku vojsku, ili kao u stvari naučnici nemački su svi uvek radili za vojsku. I onda je, da kažem, krenuo taj mistični deo koji je 1917. godine Marija Uršić, pošto imala vezu preko Schumanna, imala vezu sa generalima vojno-obaveštajne službe ove Nemačke. To su bili Haushofer i Sebottendorf, dva generala. I bio još na sastanku, je bio još jedan orientalista koji se upravo vratio sa putovanja iz Egipta, ali ne mogu setiti sad imena. I Marija Uršić koja je njima čitala Kuneiforme. Kuneiforme to je sumersko pismo, jer su Anunaki, belci, sumeri su bili, mislim, tamne puti, a Anunaki su bili beli bogovi koji su došli i doneli znanje astrologije, matematike i njihova religija sumerska je bila matematička. Bogovi su brojevi, zato su bogovi neumoljivi. Broj 3 ostaje broj 3, ne može da bude broj 2, broj 4. I to je to, ne može da se menja. I takođe poruke sa Aldebarana. To je zvezda sa koje je Hitler na kraju očekivao. A kako je ona znala čitati taj sumerski jezik? E, to ne znam kako, uglavnom je čitala. I onda, e sad šta, to je bilo 2017. u kafeu Schopenhauer u Beču. Tu je bio taj sastanak. I tada kreće se. Tad Hitler nije ni znao da je Hitler. On je bio negde na frontu, mislim, Kaplar. Tako da to je, od nje počinje u stvari taj okultni nacizam koji se posle izvitoperio, ali taj deo nacizma je u stvari krajnje pozitivan, pa to je ne samo veza sa vanzemaljcima, nego je to okultna tehnologija koja je čisto etarska i čisto zeit fizika, vremenska fizika, i zato se Tesla tu priključio 1936. u fabrikama Škoda, gde su radili u stvari nemački inženjeri, upravo te organizacije Vril. Vril je ta čudesna univerzalna sila kosmička. Oni su je nazvali Vril i Marija Uršić je bila organizator svega toga. Ona je u stvari osnovala tu organizaciju i to su uglavnom bile žene. Jedna od članica organizacije bila i ćerka ovoga Heinricha Himmlera, Gudrun. Tako da niko nije smeo da dira Mariju Uršić. Mada Himmler je nije volao, Himmler je rekao, ma to je jedna luda veštica, ali nije ništa smeo, jer je Hitler direktno nju štitio i nije ništa. A i ćerka mu je tu bila, pa nije mogao ništa. Tako da je ona do kraja ostala, sve do trećeg meseca 1945. Berlin, tada je ona samo napisala na ovome memorandumu Vrila,
niko više ne ostaje ovde, tačka. I o toj organizaciji se više apsolutno ništa nije čulo od tada. Tako da ona je... Kakav je to svijet gdje ona navodno otišla i s kojom je ona komunicirala, takozvani Aldebaran? Kakav je to svijet? Što je to? To je jedna veoma razvijena civilizacija koja je odatle počinje, da kažem, i ta iskrivljena ideja o višoj rasi. To je u stvari jedan svet u kome su svi ovi problemi koje mi imamo kao ljudi i kao civilizacija rešeni. I oni su hteli da transferiraju to znanje na zemlju i navodno je to trebalo da uradi Treći Rajh, ali s obzirom na okolnosti i loše uticaje, to je sve propalo i onda su oni prekinuli da kažem, tu vezu. A ona je to, opisivala ih je kao ljude, vrlo, prvo mogu da uzmu bilo koji oblik. Znači, oni su se njoj prikazivali kao visoki, plavi, tako kako oni opisuju višu rasu, tako su izgledali Aldebaranci u njenoj predstavi. Ali, kaže, u suštini, oni su bili ove svetlosne lopte. Nisu, a onda mogu da uzmu oblik bilo koji. Tako da, je njena komunikacija sa njima se odnosila na vremensku mašinu i na kosmički brod. Kako može da se putuje? Pošto su u pitanju svetlosne godine, to je jako udaljeno. E sad, kako doći do Aldebarana? Doći u stvari brodom koji ne putuje brzinom svetlosti, nego trenutno. To imate u zvezdanim stazama, u stvari, tu tehnologiju prikazanu. Znači, imate fotonski dezintegrator, znači kompletnu strukturu materijalnu pretvorite u svetlost i onda fotonski integrator trenutni. To je ovo što sada pokušavaju da urade sa teleportacijom. Entanglement se to zove, umrežavanje ovih fotona. Znači ja jedan foton ja ovde promenim u spin. Recimo trenutno foton blizanac promeni spin, nezavisno od udaljenosti. To je ideja fotonske dezintegracije i reintegracije i to su, da kažem, sve bile priče u vezi Vrila. I sad oni su tu pokušali da to urade kao leteći tanjir, kao UFO i navodno su uspeli, o tome se i rada. Je to napravljeno u Trećem Rajhu, ali nikad nije primenjeno u armije, jer je bila tajna tehnologija i da su uradili takođe i vremensku mašinu, to su u stvari dva namagnetisana diska koja se okreću velikom brzinom u suprotnom smeru, to otvara vremenske portale, to menja vremensku koordinatu u tom lokalnom polju. To je navodno, su urađeni ti eksperimenti, to je ovo što je procurelo od podataka, ali je sve to nestalo. To je 44. 5. Ostao je samo von Braun, to je ovo bilo za da kažem, mase. Sad su desila i ona operacija spajalica, navodno. Paperclip, gdje su prešli njemački znanstvenici, većina njih, barem u Sjedinjene Američke Države. Pa preko 1000 njih to nije, mislim, baš čistih naučnika, ne, nemaju naučnika. Pošto je to bila velika organizacija u Peneminde, na severu, tamo na Baltiku, tu su oni probali rakete i to je bio kompletno, praktički ceo nemački naučni kor je radio za... Koliko je to zapravo doprinjelo Sjedinjenim Američkim Državama da napreduju tehnološki kao sila? Pa ja mislim da je to osnova njihove vojne tehnologije, ali oni imaju limit. Njima je dat raketni taj eksplozivni pogon, ali nije im dat ovaj progravitacioni pogon. Izgleda da je to obert odne u Rusiju, o tom se radi. Jer ovi leteći tanjiri koji se pojavili nisu američki, nisu ruski. Pa ja znam ovde kad se raspadala sad Jugoslavija, to pričaju generali. Mislim, na primjer, general Grahovac koji je bio u avijaciji. Da su oni gledali u Podgorici, tadašnjeg Titogradu. I Jurjević, tako je, Zvonko Jurjević. Oni govore, pazite, to nisu ljudi koji bi sad izmišljali, nemaju ni razloga. Oni su gledali u to vreme jako veliki broj tih poseta. Pa šta briga vanzemaljce za raspad Jugoslavije? To nisu vanzemaljci, to ću da kažem. Tetovo i sve. Šta je briga za Tetovo? Šta je briga? Za Titov grad. Ma naravno. Ne, to su ovi koji su i radili na raspad Jugoslavije. To su ti.
I ovaj, i hoću da kažem da, da je očigledno da postoje te neke tehnologije razvijene i na zemlji takođe, ne, ne samo vanzemaljske. Ovo vanzemaljske, ja mislim da nas samo posmatraju, nemaju razloga za, za neku interakciju sa nama, da se sad nama predstavljaju, to je jedno, a drugo, oni su u stanju da skeniraju, da kažem, nivo ljudske nauke, to verujem da gledaju ko na ekranu, i ovaj, jednostavno mogu da pošalju ideju nekome, o tom se, ja mislim da će nekom tesijancu poslati ideju upravo Free Energy, da će to da bude skok čovečanstva i da to odjednom će svi saznati. I to je kraj onda ove cele priče, nafta, milijarde, to sve pada u vodu za 24 sata, onda besmisleno sve. Tako da to će... Pričamo dalje, ovaj... pardon, reći. Ne, kažem, to će da promeni civilizaciju odjednom, skokom. Kad smo već ušli ove astralno, ezoterijske i tako teme, navodno da je Tesla mogao komunicirati sa mrtvima. Da li to je istina? Pa zašto da ne? Čujte, šta je u stvari smrt? To je asinkronizacija elektromagnetskog kompleksa duše i atomsko-molekulskog tela, strukture tela koje je na nižoj frekvenciji. Naprosto te dve se, da kažem, frekventne ovaj, ta dva frekventna opsega se naprosto asinhronizuju. Tako da na nivou svetlosti duša može da nastavi da funkcioniše i nezavisno od tela, po meni.